Kosovo je Srbija? Da. Po čemu? Po svemu. Po čemu? Ma nema šta, Kosovo je Srbija i to je to. Ja sa vama da ulazim u analize u posljednjih 10 minuta emisije, ne pada mi na pamet. Kosovo je Srbija i ostaće Srbija dok god se ne pojavi izdajnik koji potpiše suprotno.